I podrazumeva samo da možemo se imati zigzag, tako da krećemo. To je jako dobra igrica. Tako da krećemo. Odustali. Aha. Ne znam igra tu igru. O Bože. A daj. Dobro. Zabavna igrica. Oprosti zbog reklama. A daj! Bože. Što sam ušla sad? Joj, vaše reklame. Dobro. Idemo dalje. A to je 8 bez 109. Oj. Opet ne kupe reklame. Ne. Oprostite, ljudi. Nisam htjela. Stopper bez 109. Dobro, ljudi, tako da lajkujte, komentirajte, šerujte, preplatite se na moj kanal, obavezno i moji prijateljici. Bok!